ho, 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 srećan Božić! Ho, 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 srećan Božić, gde su mi pokloni? O, evo ih! Ho, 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 ja dostavljam poklone, ho, ho, ho. Hej, gde je Jasonova kuća? O, tamo je! Odakle je to došlo? Odakle se ova banana pojavila? Gde su moji pokloni? Gde su moji pokloni? Ja gledam TV! Ne! Ne! Okej, ljudi, jedite! Da, ovo hoću da gledam! Potrebna mi je pomoć! Leđa me bole! Jason, iskupio sam svoje poklone, da li bih želao da mi pomogneš? Naravno, samo da se obučem. Da li si spreman? Jesam. Nađimo poklone. Okej, okay. Evo ga prvi. Gde? Tamo. O, idemo da ga uzmemo. Možeš i da me podigneš, deda. Naravno. Hej, uzeo sam prvi poklon. To je super. Imamo još 4 da pronađemo. Okej. Hej, vidim drugi. O, evo ga jedan. Idemo. Da. Imamo i drugi poklon. O, idemo, idemo. Okej. O ne. Jasone, pomozi mi! Idemo! Vidim treći i četvrti poklon. Idemo da ga uzmemo! Okej! Pa, odličan posao, stavi ga ovde! Okej! Evo ga tigar! Uzmi ga brzo i bežimo, Jasone! Ajde, požuri, požuri! Brzo, brzo, ajde! Poklon. Odličan posao, Jasone. Imamo sve poklone. Jasone, hvala ti. Odličan posao. I ovaj poklon je za tebe. Hvala. Nema na čemu. Okej, bravo. Ćao, deda Mraze. Bilo mi je drago da radimo. Bravo, Jasone. Ti si dobar momak. Ho, ho, ho. Ja sam detektiv Jason i moram svima da pomognem. Zdravo, ovo je moja mačka i ime joj je Mačka. I moja mačka je gladna, vidite, sada ću da je nahranim. U redu, imam 2 činije. Jedna je za vodu, a druga je za hranu. Izvoli, Maco. Maco izgleda vrlo gladno. Uživaj! Gde je Maca? Hej! Maco! Gde je? Mačka je pobegla. Mačka je nestala, pa ću da pozovem detektiva Jasona. O, imam telefonski poziv. Da? Zdravo, detektive, treba mi vaša pomoć. Da li bi pronašli moju mačku? Okej, dolazim. Okej, hvala. Siguran sam da će detektiv da pronađe moju macu, okej?
Pronađimo mačku. Mislim da vidim macu. Pronašao sam macu, vratimo je vlasniku. Nadam se da će detektiv pronaći moju mačku. Hajde da pozvonimo na vrata. Zvono, možda je ovo detektiv. Ovo je stvarno jako lepa maca, drago mi je što sam je pronašao. Nadamo se da je pronašao. Oh, pronašao si macu. Hvala ti puno. Nema na čemu. Konačno sam pronašao mačku. Hvala ti puno, detektive. Hvala i nema na čemu. Da. Moj posao je završen. Još malo stižem. Hej, kod kuće sam. Ima stvarno mnogo stvari. Vreme da unesem. Ovo je teško. O ne, sve mi je ispalo. Da, mi je potrebna pomoć. Znam šta da uzmem. Previše je teško. Zdravo, policajče. Možeš li mi pomoći sa mojim stvarima? Naravno, stavit ćemo sve u ova kolica. Idemo. Hvala, policajče. Nema na čemu. Ćao. Ćao. Pomogao sam još jednoj osobi. Vreme za igru. Vreme za igru. Trebaće mi ovo. Ne brinite, ja ću vam pomoći. Hvala, policajče Jasone. Hvala. Nema na čemu, damo. Sada je bolje. Boli? Jako me boli. Ne brini, ja ću ti pomoći. Hvala, ovo je mnogo bolje. Nema na čemu, gospodine. Mnogo se bolje osjećam. Detektiv Jason je najbolji. Ćao. Sada ću da igram fudbal. Ok, spremni? O ne! Nije dobro, moram pozvati detektiva. Halo? Halo, treba mi hitno pomoć. Naravno, evo stižem odmah. Ok, hvala. Stižem da pomognem. Hvala vam puno, policajče, spasli ste me. Nema na čemu. Jasone, ti si najbolji. Hvala ti puno. Da, pomaganje drugima je veoma važno. Obavezno se pretplatite i lajkujte. Hajde, čekam. Vreme otkucava. 5, 4, već ste to uradili. Hvala, ćao. Svi moraju u zatvor. Ja sam policajac. A ako sam ja policajac, ja ću odlučiti šta će se desiti. I ja ću odlučiti. Hej! Hej! Dođi ovamo ti! Hej! Hej! Stani, ja sam policajac! Dođi vamo, uhvatit ću te! Dolazi! Ovuda! Hajde! Čekaj! Ej, stani! Hej, ovuda! Uhvatit ću te! Gde je ovaj momak? Ja ću ga pronaći! Nisam znao da je policijski auto. Ja ću ga pronaći. Super! Hej, šta je to? O ne,
Policija! Ko je ovo uradio? O ne, treba mi maska! Policija dolazi! Gospodine, jeste li videli ovog tipa? Tamo! U redu! Ups! Poslednji! Odlično! Ha! Ko je unutra? O ne, policija! Šš, budite tihi. Ko je učinio ovo? Ja ću pogledati ovuda. Otišao je. Gde je ovaj momak? Ne mogu da ga nađem uopšte. Ne mogu ga naći. Hej, gde su svi? Gde su svi? Ne vidim ništa. Ne vidim ništa. Ko je ovo učinio? O ne, policija dolazi. Sada ću da stavim brkove. Hej, gospodine, sviđu mi se tvoji brkovi. Jeste li vi da ovog tipa? Brkovi. Ha? Brkovi? Brkovi. Stvarno želim da nađem ovog tipa. On je napravio ovo remek delo. O, to sam zapravo ja. Ha? Da, to si ti. Teo sam da ti kažem da je ovo prelepo remek delo. Hvala ti. O, mislio sam da želiš da me uhapsiš. Ne, samo sam hteo da kažem da je lepo. Ali nemoj to da ponoviš. To je bilo smešno. Vidi moje zlato, upravo sam ga kupila. Zlato. Lopov! Hej, lopove, lopove! Vrati moje zlato! Vrati mi zlato! Vrati! Gde si pošao? Stani! Stani, vrati mi moje zlato! Moje zlato! O ne, vrati! Otišao je, strašno! Dobio sam zlato! Tu je policija! Policajče, neko mi je ukrao zlato, da li možete da pričuvate ovo? Naravno, ja ću ga zaštititi. Hvala! Ostani tamo! Pobrinut ću da se ništa ne desi. Ja ću ovo zaštititi. Ovo više niko neće ukrasti. Stavi zlato ovde. Zatvori ovo. Biće sigurno. Još zlata. Moje zlato je sigurno. Hej, ko si ti? Hej, šta radiš? Hej, ej, gde ideš? Hej, stani. Hej, vrati se. O ne, izgubio sam ga. Još zlata.
ostalo je još samo jedno zlato. Ali znam nešto. Opasnost. Ha. Niko neće proći ovde. Šta? A! Lopov! Hej! Hej, stani! Stani, dođi vamo! Dođi vamo! Dođi! Hej! Moje zlato! Policajče, šta se dogodilo? Gde je moje zlato? Izgubio sam sve! O ne! Moje zlato! To je bilo lako, ha, ha, ha. Dobio sam 3 zlatne poluge. Ha. Šta je bilo? Moje zlato, nema ga. O, izvini, samo sam želeo da budem bogat, vratit ću ti. Evo, izvoli. Hvala ti mnogo. Znaš šta, mogu ti dati jednu. U redu, hvala. Izvoli. Odlično. Uvek budite iskreni, deco. I nikad ne kradite.